u Narodnoj biblioteci Janku Veselinoviću u Bogatiću. Gospodin Jeftić predstavlja još jedan svoj roman, pa možete nam malo više reći o njemu. Ovo je više drama, nastavak prethoda dva romana koja govori o Prvom svetskom ratu, Samo da topovi ćute i Srbija se vraća kući, koje smo predstavili ovde. Nastavak onoga što vojnici doživljavaju kada dođu kući. Neko je zatekao, vrlo je retki ljudi bilo tako koji su zatekli svoje žive kući, bar nekoga. Najčešće je bilo to slučaj da nisu zatekli nikoga. I druga strana, oni koji su bili u Srbiji i čekali godinama svoje vojnike, svoje sinove, nisu znali gde su, šta je sa njima, da li su živi. To je upravo tema ove moje drame, Biće Srbije. To je priča o jednoj mačvanskoj porodici, a može da se primeni na bilo koju srpsku porodicu, koja čeka svoja tri sina da dođe iz rata, a o kojima ne zna ništa od 1915. godine. I tavoreći tako u skoro pustom selu, maštaju nekad, zavisno od situacije i od vesti koje čuju, koje se prepričavaju, nekad planiraju svoju porodicu sa svojim sinovima, nekad ih tuga obuzme, ne smeju jedno drugome da kažu ono čega se plaše. Tračak svetlosti se javlja onog momenta kada najmlađi sin dođe posle proboja Solunskog fronta, navrati kod njih i saopšti im da su braća živa i zdrava, sva trojica, ali roditelji se zabrinu, a otac posebno bučno reaguje, lomi se kada čuje da sinovi neće skoro doći kući, nego treba da idu da oslobađaju svoju braću, od znake navoda, preko Drine i da prave novu državu. U njemu se sada javlja nešto novo. On je bio patriota, invalid iz balkanskih ratova, ali sad ne sviđa mu se to što sada vojska ide u neku novu pustolovinu, ne oporavlja svoju zemlju. Kada stignu te crne vesti otud, on se tek još više lomi, okreće se protiv kralja, protiv otadžbine za koju je dao sve i onda njihov život kreće tumbe. Tračak svetlosti opet se povremeno javlja, ali suština je tragedija jedne porodice koja, eto, opet nalazi nekakvu načina da opstane. To je poruka te priče po detaljima, što kaže, ostaćemo dugo ukoliko budemo pričali. Recite mi, da li je teško pisati ovakve romane, ovakve sadržine? Pa jeste. Jeste. Ja sam napisao eto te tri knjige. Navelo me odnos sveta prema Srbiji povodom 100-godišnjice početka rata, pa 100-godišnjice oslobođenja i tretmana Srbije koja ne zaslužuje. A hteo sam na neki način da se odužim mome pranđedu koji je Solunac, učesnik balkanskih ratova, nosioc Karađorđeve zvezde, na šta sam ja ponosan, i drugim njegovim savremenicima koji su nam doneli slobodu. Teško je pisati, mnogo građe nedostaje. Ja nisam se bavio analitikom, istraživanjem kao ljudi od struke, nego sam kao čovek koji je bio oficir, osjećajući ratnika, osjećajući čoveka u tim situacijama, pokušao da ih stavim u tu situaciju, da vidim kako bi oni reagovali kao obični ljudi koji su bili obični ljudi pre rata, kad je otadžbina ih pozvala, uzelo oružje, završili posao, kako naši ljudi obično kažu, i opet se vratili onome šta su bili, seljaci, službenici, zanatlije itd. Dakle, postali su opet obični ljudi koji u suštini nikada nisu tražili nešto za uzvrat za sve ono što su učinili. Koja je razlika između tadašnjeg vremena i ovog sada? Pa teško je porediti. Ja sam u ovoj drami pokušao da pokažem odnos države i vlasti prema vojnicima i vojsci. Kad im treba da se bori, da se nešto odbrani, u redu, treba da idemo svi, ali da li idemo svi? I da li je uvek takav odnos svakoga građana prema svojoj otadžbini i da li je ta otadžbina uvek ista prema svima? To je nekakva gorka pilula koju srpski narod guta celoga svoga života posle svakog rata. Nekome
je uvek rat bio rat, a nekome, nažalost, i njegov možda dobrotu i brat. Njegov korist, stvari. Ja sam imam izuzetu čast da najavim promociju njegovog 10. po redu romana, koji je deo trilogije, i s tim je trilogija završena, ako se ne varam, koja tretira temu Prvog svetskog rata i tog velikog stradanja našeg naroda. Ja ću vam predstaviti goste, dakle prvo autor gospodin Jeftić, njega znate, gospođa Katarina Kulezić, ona je profesor srpskog jezika i lektor njegovog romana, i gospodin Miša Perić, glumac amaterskog pozorišta Jankovi Savinović. Lično, moje ime je Katarina Kulezić. Po zvanju sam master profesor književnosti i jezika, po zanimanju između mnogo toga drugog i nastavnik srpskog u Prnjavorskoj školi. Ja sam ovde večeras zahvaljujući trogodišnjem prijateljstvu sa Miloradom Jeftićem i činjenici da sam mu pomogla da uradi korekturu i lekturu ovog teksta koji promovišemo večeras. S obzirom na činjenicu da smo bili u jako velikoj žurbi da ova knjiga izađe povodom stogodišnjice, promakle su nam neke greške pre štampanja, nakon preloma, koje nismo stigli da ispravimo, i zato bih vas najiskrenije zamolila da nam oprostite na tome i verujem da ćemo doživeti uskoro i to drugo izdanje i to će biti ispravljeno. Ono što je važnije je činjenica da je gospodin Jeftić ovom knjigom dao veliki doprinos oživljavanju sećanja na život jedne mačvanske porodice, koja ostaje kao živo biće njegovim, vašim i mojim potomcima. Ja sam se iskreno uplašila sad kad sam čula da je Milorad počeo da vam priča i priča i priča o tekstu. Mi večeras nemamo nameru da vam prepričamo tekst koji promovišemo. Naprotiv, mi smo ovde da vam navedemo one razloge zbog kojih bi trebalo da imate ovu knjigu u rukama i da je se često vraćate. Istina, pred vama se ne nalazi roman, pred vama se nalazi drama. Dakle, Milorad ovaj put donosi nešto drugačije u odnosu na ono što je do sada radio. Ta drama se dešava, čitava drama, u jednoj kući, u jednoj mačvanskoj porodici. Tu su roditelji, Marko i Mila, koji imaju 4 sina. Mitra, Stevana, Jovu i Ivana. Dakle, nemam nameru da vam prepričavam, to gotovo nikad ne radim. Prvi razlog zbog kog bi trebalo da pročitate ovu knjigu i da je imate, bio bi naš lokal patriotizam, iz kog bi trebalo da proističe i zahvalnost gospodinu Jeftiću, što nam donosi parče one izmučene, svete duše mačvanskog roditelja. Čitava drama se odvija u nekoliko zidova te mačvanske kuće. Sva srpska, ratna drama daje jednu novu u bićima Marka i Mile. Ovo je tragedija, logična koliko i rat, a apsurdna koliko i život. To je tragedija koja tematizuje nemoć srpskog roditelja. Drama o dočekivanju glasnika smrti pored prazne sinije. Drama o borbi, drama o osakaćenosti, ali i drama o veri i snovima. Ovo je drama u kojoj unuče ne stiže da upozna dedu i stričeve koji su se izborili da on bude rođen ovde, da tu odraste i da nažalost dočeka još jedan rat. Ja želim večeras da vam odam svoj utisak nakon prvog čitanja i ono što sam zapisala na papiru, Miloradovom papiru. I sada se zamislim nad njim. Biće Srbije ili biće Srbije. Kako čitati naslov? U kontekstu ove drame koja se nalazi pred vama, nijedno od ta dva čitanja nije pogrešno. Biće Srbije koje na gospodin Jeftić predstavlja je biće svetlosti i biće tame. Biće erosa i tanatosa. Baš kao svako od nas. Ali je biće za koje ne važe zakoni stvarnosti u koju verujemo. U vremenu u kom se trudimo da očuvamo identitet, ova drama nam je data kao podsjećanje na ono što smo bili i, još važnije, na ono što bi trebalo da budemo. Sasvim je logičan zaključak da naša deca
neće nositi naše ožiljke. Ali, naša deca na neki neoprostiv način, draga publiko, ne mare za njih. Nisam okrutna. Već u tome želim da istaknem našu krivicu protiv koje se večeras i ovde borim. I ja sam poželela da odem odavde. I mnogi moji odlaze. I rođena braća, i očeva braća su otišla. Cimerke, sestre, rodbina, familija. Ali ne mogu. Gajim ovde dvoje dece. Ne zbog onih koji su dali život da bih ja sa svojim potomcima, evo, bila ovde, i večeras, i sada, baš tu pred vama. Biće Srbije koje je pred vama je biće u ožiljcima. Biće koje ih vešto krije. Ono što je u senci, to je do pola osakaćena noga. Ono što je na svetlosti, to je snažna i stamena noga. Ono što je u senci je prazna očna dublja, skvrčeno uho i prazna vilica. A ono što je na svetlosti, to je plavo oko. Uho puno dečije graje, omiljene pesme, majčinog glasa. I snažni beli zubi. Biće Srbije si ti, biće Srbije sam ja. Dete sigurno ne razume ožiljak dok ne skine suvu krastu sa mesta gde je bila rana. Ono odmah na tajanstven način shvata da je mesto ožiljka u stvari samo bezbolni deo tela koje podseća na bol. To ga zbunjuje i o tome uči kroz život. Čije je ono devojče Đurđele, Đurđel momo, Đurđel, ej vodo, voj vodo, što nosi perona na ero, Đurđele, Đurđel momo, situacije, to je znači neko. Postavljaju se i otvaraju nekakva pitanja, ona skrivena, prećutna, ali ona koja su aktuelna. Zašto majka više ne sanja? Otac je pita i postavljaju pitanja, ta koja njega razdiru, da bi znao kakav doček da priprema za svoje sinove. Da li će se i kakvi će se sinovi vratiti? To oni jedno drugo pitaju u dugim tim noćima pored tog ognjišta u četiri zida i sve se njihov taj život i cela drama upravo tu i odvija, a najčešće to čine i pitaju ćuteći. Oboje znaju u gorku istinu da rat mora da prestaće onoga momenta kad se namiri žrtvama i životima. Tad će da prestane. Ko treba da bude žrtva?
zna roditelj svaki da dete koje je otišlo u rat je potencijalna žrtva, ali ko će da bude? Koga možeš da se odrekneš? Kojeg prsta da se odrekneš? Kog prsta da se odrekneš? Koji prst da dozvoli da se oseče? Povredi. Po bolu koji sprečava odricanja, čućete nešto iz ovoga citata od našeg Miše. Kako li su? Jeste li sanjala šta god? Noćas nisam. A ovih dana? A jok. Dobro je. Uglavnom, ja od tvojih snova ne mogu 3 dana da spavam. Čekaj, kako ti da ne sanješ ništa? Već 6 dana mi isto govoriš. A Bog je radio 6 dana pa 7 dana odmaro, a ti 6 dana ništa ne radiš. Kad ćeš početi opet da sanjaš, makar i one tvoje snove od kojih mi se diže kosa po bela dana? Da li bi što god vredelo? Vredelo bi. Da znam šta da spremam, krst ili... Šta reče Bog te opametio? Milo, u Srbiji se tako živi. Srce ti jedno iščekuje, a život... Život tera na svoju vodenicu. Joj, teško meni, gde ti je duša? Jesu li nju Bugarin tučin ranili? Znam, nije ti lako. Nisam trebao to da ti govorim, ali i samo sve znaš. Ali na sve moramo biti spremni. Najvažnije je da znamo gde su ovaj, šta je s njima. Ajde, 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 smiri se, ti znaš da nisam ništa loše mislio. Misli na lepo, nemoj da vaksuziraš. A doći će. A ne dao im Bog ono što i mi mislimo. Ajde, ajde, prestani. Mnogo toga nema pa se živi. Mi smo uvek bili obeležen narod. Lopi. Ubrzo i rešenje dolazi da čujemo. Ceo dan pada ko da će da nas potopi. Teško meni. Šta je to, Marko, govori? Mitre, sunce moje. Mitre, radosti majčina. Eto. Eto, ispuniti se želja prokletinjo. Ti si rekao da on pogine. Ti si rekao. Šta brbljaš tu, luda žena, šta brbljaš? Ja sam s njim bio u ratu, štitio ga, čuvao mu leđa, pokrivao ga. Pa nisam ja slučajno dobio bajonet u prsa. Kako možeš? Mitre, sunce moje, još se nisi nebom nahodalo. Još nisi sjalo kako treba. Teško meni bez tebe, sine moj. Milo. Ne diraj me, beži! Ne znaš ti kako je kad nešto predosećaš. Nisi u rovu, ali taj osjećaj kad gubiš nešto vredno, nikad te ne napušta. Dok čekaš, stalno misliš da li ćeš dočekati sljedeću komandu komandira. Zveraš, tražiš neke znake koje će ti dati taj odgovor, a njih nema ili se pojave kad se najmanje nadaš. Nešto ti snagu zarobi, oduzme dah, svaki pokret ukoči. A ne možeš ništa da učiniš da se otmeš tom osjećaju i muci. To su znaci do tad nikad ne primećeni. Predosjećaj nečeg strašnog, to je veliki teret u duši. Dobroveče pre svega svima. Velika zahvalnost autoru na ukazanom poverenju za prethodnu, kao i za ovu knjigu, i par reči o samoj realizaciji ove ilustracije. Polazna tačka, kao što vidite na ovoj knjizi, jeste bilo ovo drvo koje simbolizuje život. Dole u prvom planu je prikazana snažna figura oca koji pokušava da spriječi, nažalost u tom trenutku veliko zlo, rat, da preseče u samom korenu ovo drvo, to jest njihov život. Gore možete vidjeti plodove ovog drveta, to su jabuke koje simbolizuju njihove sinove. Nad njima bdi majka koja pokušava svojim rukama da obgrli svoju decu i da spase bar jedan život, jedan deo nje. Sama poruka ove ilustracije jeste za sve čitaoce da i u najtežim trenucima, bilo da je rat ili nažalost danas u kakvim teškim uslovima živimo, jeste da je najvažnije da spasemo ono što i jesmo, to je porodica.
To je najvažnija reč koju treba uvek da imamo na umu. Hvala. Kažu, nesreća je na vidi. Svest muti preterana patnja, nemoć, bol i nemogućnost da se narušena ravnoteža uspostavi. Čovek najteže to postiže u prelomnim momentima. Uspostavljanje ravnoteže u vlastitoj ličnosti je strategijski teška operacija. Marko, otac, u centar svega stavlja pitanje svođenja računa sa otadžbinom koju je sve dao, kao i sa nečim što je produkt svakog rata, a ljudi ga svode na prost komentar: rat je nekome rat, a nekome brat. O ovome ćete čuti iz ovog narednog citata. Njemu pesma, a meni ridanje. On svoje krio, ja moje poslao otadžbini. On svojima svilu i kadifu, ja mojima krstače. Pošteno, je li Srbijo? Jel ti se pošteno odužujemo? A? Jel ti zbog toga milo ili ti je važno samo da namet izmirujemo? Deca su život nama, a namet? I mi smo bili nečija deca. Zbog tebe mnogi nisu uživali u svojoj deci, samo rat. Preći nego krsna slava, rat! Jebo vas rat! Ima li šta drugo za narod? Niko ne zna šta je front. Nečiji sinovi se vraćaju na broju i ne na četi. Jeste, jeste. Kad bude trebalo da se nešto deli, prvi će biti na spiskovima. Oće! Vazda je tako. Para na paru ide, a muka na muku. Njihove kuće cvetaju, a moju nema ko da okreći i za slavu spremi. Dima ima samo kad ja naložim. Ja ložim vatru umjesto da sam u polju, u toru. E, Srbijo, vreme je da svedemo račune. Ja tebi dadoh sebe u balkanskim ratovima. Ti me vrati u praznu kuću Rovašenog. Za ovaj rat nisam bio sposoban. Poslao sam ti 3 sina. Ti mi ne vrati ni jednog. Ja moram. Stiglo je za naplatu, a ti ne moraš. Ne znam samo da li si ovo ikad radila s običnim svetom. Ti ćeš živeti nekako i bilo kako, a ja to ne mogu. Sa svojim dužnicima ja sam sve rešio. Ostalo mi samo da se još s tobom pokusuram. Kakva je računica, znaš li? Ti meni porez, ja tebi sinove pride. Ti meni znoj, ja tebi svoju krv i oslonac u starosti. Nemam koga da mi voštanicu upali ako bude mogao da je kupim. Počeo sam da deljem kolevke, ali sam batalio. Batalio sam mnogo toga još. I ti si mene... Ko sad kome duguje? Ćutiš? Da. Koji svaki činovnik. Ja znam, duguješ ti sama sebi. Jeste, dobro si čuva. Upamti dobro. Duguješ nove živote, lepu starost, pesmu, a ne lelek. Svadbu, a ne sahranu, platno za odela, a ne crne barjake. Sinove i kćeri da uvećavaju potomstvo, a ne da ginu u ratovima. Turčine, ne žigaj. Miruj, bratko, sunce li ti znaš? Tako je to, moja Srbija. Sa ove 3 knjige ja ne smatram da sam se odužio svome pranđedu Milanu Gariboviću, Soluncu, nosiocu Karađorđeve zvezde, niti njegovim savremenicima i svim onima koji su nam doneli današnju slobodu, već smatram da sam dao nekako zrnce sećanja koje će nas poterati i naterati da bar u nekim datumima se nađemo oko tih spomenika, da ih očistimo, posadimo cveće,
podignemo tamo gde nismo podigli. Recimo, primer, što bi trebalo da iskoristimo. Zna se, ja tačno ne znam, ali istoričari znaju da je posle Terske bitke štab druge srpske armije boravio jedno vreme u Bogatiću. Zna se da koje to zgrade bilo, istoričari znaju. Pa zar toliko košta jedna ploča koja se može postaviti na tu ploču, gde možemo u nekoj godišnjici, neke godišnjice, nekog novembra, da se skupimo, odamo poštu svima koji su doprineli da Srbija bude slobodna 1918. godine. Hvala vam što ste odvojili vreme i dozvolili da ovo zrnce živi. Vaš izraz na licu meni daje nekakvu energiju kao oficiru, patrioti za koga ne treba postavljati pitanje da li je ili nije. Govori mi da smo ipak na pravom putu i da što god nas više tera i da zaboravlja prošlost, upravo je ne treba zaboravljati. Šta ćemo pričati našim pokolenjima? Mi poštujemo još uvek naše pretke, ali da li će se mi odužiti, da li ćemo se mi odužiti našoj deci time što ćemo sada prekinuti da se sećamo i poštujemo te naše pretke? Postavit će nam pitanje sigurno jednoga dana, pa dobro, kakvi ste vi, naši očevi, bili? Kakvi ste vi to ljudi kad ste dozvolili da se naša istorija zaboravi? Nekome strašno odgovara da se ova istorija prekine, zaboravi, prekrije. Zato imamo umjesto dana pobjede, dan Evrope. Zato se u Parizu sastaju jedni i drugi. Ama, kako je moguće da ovaj pobjeđeni i ovaj poraženi zajedno slave istu stvar? Ali, veliko pitanje. Zato mi moramo s kolena na koleno opet pričati i što više ovoga stvarati. Daj Bože da ova biblioteka bude puna ovoga. Mačva ima šta da kaže. Hvala vam još jedan puta što ste sat vremena poklonili nama ovoj temi i u slavu naših predaka. Živjeli.